Odlazak na more, plaže, pesak, slana voda, šetnja, hladno piće. Zaista lepo. Ali ribolovci imaju poseban osjećaj i dilemu kad dođu na more, a to je kako bi izgledao ribolov na moru. Znam o tome dosta jer sam i sam ribolovac. E sad, imam tu sreću da često letujem u Sutomoru, a prve komšije, Miladin Miki i njegov šurak Dragan su dugogodišnji ribolovci. I kao prve, ali i prave komšije, naravno, omogućili su mi da i ja osjetim čari morskog ribolova. Pogledajte kako. Jednog popodneva, na temperaturama koje nisu bile za plažu, komšija Miki me pozva da mi pokaže kako priprema hranu i mamce za ribolov, kako bi već u toku večeri mogli da odemo u moj prvi ozbiljan morski ribolov. Pri kraju je ta... Osnovni sastojak, kaže Miki, dobrog mamca za ribe na moru, posebno u luci, je ni manje ni više nego sardina. I to ne mora biti neka kvalitetna i skupa. Najvažnije je da bude što jačeg mirisa. Ali krenimo redom. Od jajeta... Jaje živo? Živo, živo. Znači samo belanac odvojimo. Aha. Jer onda je ono elastičnost... Znači ribu stavljamo zbog mirisa, a ovo stavljamo zbog elastičnosti da bi moglo to da stoji nudici malo bolje. Žumance žena posle upotrebi za neće nešto. Se baciti? Neće se baciti normalno. Znači vrlo jednostavno, to sam ja od ovih mojih prijatelja ribolovaca iz bara naučio. Sardina nije znači, bitna koja je? Nije bitno. Čak sam, recimo, evo danas sam uzeo ovu tunjevinu. A recimo, imao sam fantastične rezultate i sa običnom sardinom. Samo što biram tunjevinu, eto, čisto nema kostiju, pa nije lakše da... Šta je pojenta, treba da bude jači miris ili... I miris, miris normalno, što jači to bolji. Ona voli ovaj miris ribe. Vidjet ćeš kasnije kad budemo pravili prihranu za takozvani brum, ga zovu ovde. E sad, znači, što se tiče količina, ide odokativno, ono, na osjećaj. Količine brašna, mislim. Mm-hmm. Ali ispadne tu dosta, znači, ja i ti ćeš... Pšenično brašno? Pšenično brašno, belo brašno, znači, ništa specijalno, to se samo lagano posle umesi da se sjedini sa ovim... Treba da bude retko, gusto... Kao žvaka, ono, otprilike. Ne znam kako, s čime bi ga uporedio. Ništa, vidjet ćemo. Kao žvaka, ono, da stoji na udičici, eto. Ja sam to nekad radio i rukama. Pa radit ću i ja, samo da malo... Aha, da započne. Da počne malo Treba da se nađe idealna neka, kako bih rekao, količina, da i ona bude dobra, a da ostane, ne bude... Da ostane miris i sardine. E, tačno. Znači, to je. Jer ako previše bude mirisalo brašno, da će bude neutralno. Bukvalno. I onda ono što ostane, znači, ja vratim kući, stavim frižider i onda možda i sutra dan, prek sutra, opet mu tu brašno dođe kao neka, šta zna, kao neki stabilizator. Evo, ono već dobija neku, kako bih rekao, strukturu. Klasično testo. A tu su i nezaobilazni navijači, rodbina, komšije. E to još i navijate, a? Daću vam honorar čito. Tako, ne, ribe da nam daš. Ribe, pržimo večeras. To je važno. Svi su izgled optimisti. Da, pa
taka je situacija, znaš. Takva su im iskustva sa mnom. Predivna ove mase je još uvek ono što bi se rekao, a viš kako se to onguma. Reći je neko da je to kao testo, znaš, ako bude neko gledao, ali nije baš na testo. Kao baš čvrsto da, testo. Na čisto testo neće da nam se javi, ona, ko će taj miris da ima. Super, tako da ćemo imati rade. A u što se dodaje riblje brašno? Riblje brašno, sad ću, evo, donosim stari hleb. Prvo ćemo da potopimo stari hleb, da ga izmrvimo. I dodamo riblje brašno, sjedinimo to, napravimo kugle za prihranu i to je to. Znači, riblje brašno se dodaje u prihranu? U prihranu. E, da. A čuvena prihrana, bajati hleb? Da. I na moru ne može bez bajatog hleba. U principu, kao i za rečnu ribu. Kao i za rečnu ribu, da. Bajat, ali ne buđav hleb. Ne. Samo što ja to sad ne topim. Mnogo nego odmah. Odmah cedim i postavlja one korice što su tvrđe. Jer mora da bude težak da padne na dno. Znači sad ga samo iz... Prvo ga isitim ovako malo i onda mu dodam, riblje brašno. Ovo je malo. To je sad riblje brašno, tako? Da. Osjeća se. Po mirisu odmah. I to malo više se osjeća. Da, nego što... Treba... I to se ribi dopada. Kako da ne. Kako to zovete ovu prihranu? Brum. Verovatno kad se baci u vodu pa on radi brum. Brum. To je sad... Gotovo. Šta smo rekli sad? Znači, da ne bi tamo na licu mesta... Da. Ovdje ćemo napravimo kugle za prihranu. Da. Čini što posebno. Prilike tako. Neka manja, neka veća. Ako je dobro radi riba, tamo je podeliš na pola, recimo. Jer nemaš razloga da bacaš toliko. Treba je bacati češće, ali u zavisnosti od toga kako radi. Obično ako počne da radi, onda se umanji hrana. Pa, normalno. Ali... Da bi održao jato tu na tom delu, jer je oko tebe hrane, da ti ne bi pošla riba na drugu hranu. Pa on išla kod komšije. Samo što, recimo, kad malo hoće da jede, sa ove hrane ona teško ide. Ovo je kombinacija, recimo, koja joj... Se sviđa? Da. Jedino kad bi to bilo na udici, možda bi, ali... Pa da ti kažem, mi smo ga skoro izmesili da možda bi, samo kad bi dodali žumanac, mogli bi da pecemo ga ovo. Ovako se pravi, recimo, hrana kad pecaš skakavicu na ježa, ono, znaš. Znači, to je ti sistem da imaš 7-8 udica vezanih na nekih santimetar i pol. To se zove jež. Jež, da. Dođe ovoliko. I onda uzmemo pa oko ide, znači, taj jež, takozvani, pa gore dođe virvlica, malo jača i olovo. I onda preko tog olova uzmemo ovako, napravimo, stavimo olovo i napravimo valjak, recimo, otprilike ovoliki. I onog ježa samo motamo i Oko hrane i ona kad dođe na hranu, onda je tu. Ako je gladna, zadovolji posle i naš apetit. Onda svi zadovolji. Da. Na red dolazi pitanje štapova. Takmičarci, ovo je do duše star
Shimano Perfection. Dužina? 5 metara, 5 sekcija, znači izuzetno osjetljiv, dobar štap, lagan, nema znači, nema, ja mislim da ima oko 100 valjeva. Znači riba je blizu, čim je na 5 metara da se peca? Da. I na dno se. Na samom dnu? Na samom dnu. Mora non stop da se prati ova, kako bih rekao, jer menja se non stop nivo. I tako i mi kretosmo u ribolov dok komšije spremaju večeru. Mi tek odosmo da je lovimo. Ili se bar tako nadamo. Znači, idemo. Naša odrednica je luka u Baru. Uputili smo se na jedan od dokova, a tamo mesta nigde. Sve ribolovac do ribolovca. Za utehu ima i onih poznatih. Valjda ćemo nešto pametno i od njih čuti. Prvi zabačaj, ništa. Ako je za utehu, ni kod komšija, ništa. Miki ponovo stavlja naš aromatični mamac. Ako će nekome da pomogne, u obliku malo većeg crvića. Slatkovodni ribolovci će odlično znati o čemu je reč. Novi promašaj. Ajde da probamo sa prihranom. Znate, stari hleb, riblje, brašno, sećate se priče. Noć se spušta, a od ulova ništa. Par zabačaja i ništa, sad šta? Sad menjamo sistem da mogu onaj plovak s ampulom da prelazimo na noćni režim. Na noćni režim, da. Jer smo malo zakasnili za dnevno. Kako mi je ova priča poznata? Svi hvataju kapitalce, kilograme i kilograme ribe, ali kad su oni bili ovde ili onde, a kad ja pođem sa njima, riba kao da se urotila protiv mene, ni da se javi. Fluorescentna antena je odlično uočljiva, ali nažalost mirna. Samo blago leluja na morskim talasićima. Miki pokušava da promeni udicu. Pošto riba gotovo ne uzima, možda će se nešto promeniti ako udica bude manja. A, da, pa ja sam na moru. A dovoljno za uživanje, pa makar i bez ribe, zar ne? Ali jedino što je novo, to su novi gledaoci, Dragan i Miško, koji su išli na pučinu u ribolov i kažu, bilo je... To ste to lovili, doktore, za nas. Laku noć. Prijatno. Znači... Su krupni. Ovi veliki jesu. Znači sutra večer salama u ribolov, a? E, sutra neću da idemo raditi u ribolov. A nećete? A je dobro. Bojkotujem. Ipak je Miki dočekao buku. Ne nešto krupnu, ali ipak je to ulov. Vraćat ćemo je posle, vi kaže baja ga. Ne treba, ne treba. Snimatelj je bio ekspeditivan. Na visini zadatka. Vrati je. Vrati je Miki. Zašto? A stigla je jedna i kod komšije. A onda još jedna kod Mikija i mene. Ovdje su je zakat.
se vidi. I tako je to trajalo do u neko doba noći. Ali već tada se rodila želja koja se sa novim jutrom samo povećavala. Otići u ribolov na pučinu. Tako sam ponovo pitao Dragana i Miška da krenem sa njima. Naravno, izašli su mi u susret. Dragan ima svoju barku. Njih dvojica su uhodan tandem, pa je uživanje bilo na pomolu. Tek što smo krenuli, ja kreću prve pripreme. Šta je to? Da se razgledi mamac. A mamaca nije? Kozice. Oho! Kozice? Nimalo jeftin mamac. Kad bi to riba znala, svaka bi uzimala. Napuštamo luku. A ja shvatam da je broj čamaca, jedrilica, jahti i ostalih plovila mnogo veći nego što se to čini kada gledate sa obale. A kada polako izađete iz luke, pred vama će se ukazati neki novi ugao viđenja morskog krajolika. Ali vratimo se glavnoj temi, ribolovu. Miško već počinje prve pripreme. To znači da je odvajao ljušturu i rep od mesnatog dela kozica koji će ići na udicu. Naravno, mogu se iseći i na manje komadiće. I kada je spremio mamac, Miško je zabacio još u pokretu. Kaže da odmota strunu i ponovo je namota, a možda i uzme neka riba. Već tada smo počeli da se šalimo kako bi mogla da udari i tuna, jer su ih posljednjih dana viđali u barskoj luci. A kada smo stali, počelo je raspakivanje. Bili smo na popriličnoj udaljenosti od obale, otprilike na oko 2 milje, a dubina mora ovdje je, kažu, oko 30 metara. Sad mene interesuje, šta mi ovdje pokušavamo sad da ubacimo? Što dođe, najprije arbuna. Arbuna, pa i ostalih, što naleti, ali prve sve na arbun. Arbun, kakva je to riba? Dubinska riba, ona je joda dobra. Rekli ste mi malo pre da nije sad vreme, ali ovdje ima i tuna, šta ima još, što bi moglo onako da se... A tuna na ovaj sistem koji sad pecamo, ne, to ne zalazi u obzir, to drugi pribor. Nešto drugačije. Živi mamac, tako. Sada je vrijeme gorpa, isto na živi mamac. Lovi se još. Od juna on počne. Srbino, maja, jun, tako ima ga. Ima ga i preko cijele godine. Znači, danas nam je arbun prva meta. Prva meta, sitna riba sa dna, gira, udari, kanjci, rambun, fratri. Vidjeli smo, pecamo na kozice, je li tako? Jesi. Vreme, mi smo došli negdje kasno popodne, je li tako, predveče. Kad bi trebalo da to bude najbolje u ovo doba godine? A pred noć, ujutru, tako. Ovo je sad još malo, možda i nije udarni termin, ali da se čovjek zabavi, da izađe. Da dođemo na vreme, pa sad. Dragan je imao prvi udarac. Vađenje sa dubine od 30 metara je posebno zanimljivo. Ali ovoga puta se pri površini vode riba otkačila. Šta je tu? Spao. Ja bio.
dobar znak da se javlja, tako? Ovo je dubinski ribolov, ide olovo na dno, jednu udicu na dno i... Jedna udica na 30 cm gore. Olovo je 80 grama. Olovo mora biti veliko da bi što pre stiglo do dna, jer ovde znaju da budu jake podvodne struje, pa bi mamac mogao da lebdi u nekim plićim slojevima umjesto da bude na dnu, gdje se nalaze ribe na koje smo se mi namerili. A veći Miško ima nešto na udici. Rombun. Prva dva rombuna. Mali su, ali kažu, vrlo ukusni. Važi, važi. Nude i mene da pecam, a ne znaju da je meni i ovo zadovoljstvo. Retki su oni kojima se ukaže prilika da pecaju na otvorenom moru, ali je još manje onih koji će to kamerom ovekovečiti. Zato uživam. Ovo je arbun? Jeste. A ono, malo čas? Isto, isto. Rombun. Rombun? Daj ga, Miško, tu. Da su iz iste porodice. Sad ste i meni lepše za snimanje ovako. Samo da ja vama ne smetam. Ništa nema. Nema ovdje kontri mnogo. Ono se samo zakači. Ovo jeste neobično lepo, ali obratite pažnju na jednu stvar. Ma koliko vam ovakva barka mogla izgledati prostrano, kada se nađete na otvorenom moru, tek onda shvatite da je vaša barka tek malo veća od orahove ljudske. Da imate vrlo malo prostora i da se toliko ljuljate da oni koji mogu imati problema sa morskom bolešću ovo nikako ne pokušavaju. Ja sam od onih koji je ovo lako podneo. Ako se neko vreme ništa ne dešava, pokušajte da malo podignete mamac i ponovo pustite. Pošto Dragan i Miško nisu bili zadovoljni ulovom, odlučili su da promenimo lokaciju. Tog momenta je Miško uhvatio jednog za nijansu većeg rombuna. Lepa. Ali to nije dovoljno da odustanu od promene mesta. Či premeštanje. Lokaciju menjamo, ali mamac ne. Zabacujemo na novoj lokaciji, ali kao da se nismo ni pomerali. Ipak, Draganu je nešto na udici. Neverovatno. I Mišku u isto vreme. Noć se brzo približavala, a ulovi nisu bivali bolji. Ipak, ono prokletstvo, gdje god ja dođem, riba prestane da radi. Čudno, zar ne? Ali Dragan se ne predaje. Idemo na treće mjesto. Da li će ono biti dobro za ribolov, ne znam, ali za snimanje bilo je idealno. E, posle ovakvog kadra, krajnje je vreme bilo da i ja uzmem štap u ruke. A ako vas baš zanima, ulov je bio
ništa manje uspešan od snimanja. Bilo je i više nego za večeru. Ali nije ovde bio kraj druženja, no o tome u nekoj drugoj priči. Neko je tu neće ništa.